Vidiš da idemo... Ili se nastavi, ajde ti, ne znam gde smo stali uopšte. 1997. Oasis su održali prva od tri koncerta zaredom na... Greška! Da objasnim. E, sad pošto si pogrešila u čitanju, moraš ovu brzalicu da iščitaš svaki put. A šta sam pogrešila? Oasis. Rekla si prva. Prvi od tri koncerta zaredom. Rekla si prva od tri. Nisam rekla prva. I ne čita se Oasis, nego Oasis. Moram da objasnim, molim te. A otkud znam? Brsti bršljan, brdska koza, jarac jare, jarkom voza. Brsti bršljan, brdska koza, jarac jare, jarkom... Kažu iz ređa da ustane. Moraš da ustaneš. I brže! Da ustanem, jao Bože. Pokažu kameru šta čitaš, molim te, da vidiš ljudi šta čitaš. Brsti bršljan, brdska koza, jarac jare, jarkom voza. Evo, pročitala sam, hvala vam. Još jedno, skažu. Bajke mi vam pešičke pite. Da, još jedno. Brsti bršljan, brdska koza, jarac jare, jarkom voza. Još jednom, još brže. Da. Brsti bršljan, brdska koza, jarac jare, jarkom voza. Bravo. Dobro, ja ne mogu, ne znam ove, stvarno ove strane pevače. Strane državljane. Ajde, koncerta. Nastavi ti, jer ću ja morati ponovo da čitim kako brsti i brsti. Tada popularnim Super Grass, kao pred grupom imamo, brate. Ako je ta pesma koju mislim da jeste... Skočit ćeš iz stolicu. Kakva pesma, brate, kakva pesma, brj! Ja niti razumem, niti znam o čemu se peva. I emotivne su onako i reči. Ajde, pošto se kurčiš, čitaj sljedeću vest. Ajmo. 2019. godine je preminuo Zoran Rankić, srpski televizijski i pozorišni glumac, prvak Beogradskog dramskog pozorišta, dramski pisac, reditelj, aforističar, satiričar i pesnik. Zašto ne zvoniš? Greška, pjesnik piše! Pa dobro, Filipe, brate. Pjesnik! Samo da završim. Široj javnosti najpoznatiji po ulozi Žarka Popara u TV seriji Srećni ljudi. Se sjećate Popare i Srećni ljudi? Da. Ja se sjećam. Gospodjice, gospodjo. Ju, Bože. Grka sa... ne. Grk sa grma, mrko... Lako je mroz brzo, bre. Dobro, grk sa grma, mrko gledi, mrk je grk i brk mu mrk. Ja moguće. Čekaj, ajmo, sad imamo još jednom brže da provam. Grk sa grma, mrko gr... ne, grk sa... Ovo ja ne znam, ajde. Grk sa grma, mrko gledi, mrk je grk, grk, brk, mrk, ne znam. Da provamo, kreni, kreni. Ovo je, brat. Evo, čekaj. Grk sa grma, mrko gledi, mrk je grk i brk mu mrk. Ajde. E, tako. Grk je... Grk je. Grk sa grma, mrko gledi, mrk je grk i brk mu mrk. Ajde, grk sa grma, mrko gledi, mrk je grk i brk mu mrk. Molim. Bravo. Ajde ti, Boro. Ajde, Boro. Aha. Grk sa grma, mrko gledi, mrk je grk i brk mu mrk. Normalno. Bravo. Pa posle 10. puta što si nas čuo i ja bih... Jeste, sad dok sam vas čuo. Ajde mi jedno malo brže, ajde brže. Grk sa grma, mrko gledi, mrk je grk i brk mu mrk. Opa, pa čovjek pevač je, mora da ima dikciju. Kaže ovako, 2019. godine... Sani bre, Boro, imamo poporu da vidimo. Ajde, i poporu mora da vidimo. Poporu je. Ja ću poslije kačama, kako može doruču. Verujte mi, nisam kukavica. Smrti se ne bojim, ali da ja završim moj život sa rupom u glavi od neke ljubomorne nakaze, verujte mi, to je apsolutno ispod mog nivoa. A mislite da je nakaza? Teška nakaza, neka nakaščina. Ne znam da li ste primetili da su sve zgodne žene obavezno udate za neke nakaze, neke monstrume, neke iskompleksirane tipove bez dinara u džepu koji maltretiraju svoje žene. A, kost. Znaš, niti je on glođe, niti je drugom daje, a? A ona zgodna, a? Lovac, bombarder, aerodinamična linija F-16. Molim? Čoveče, da li ti znaš kakva je to žena? Ej, struk njen, njen struk je, evo, ovakav. A oči? Ovolike. Ej. Ona krene, a noge odavde do poda. Pa kad ona krene, kad krene da se ljulja, čoveče,
Sve se ljulja, ja se ljuljam. Pa Boga, šta mu je? Ostavite nas.